Zdravo svima i dobrodošli. Spremni za jedan brzi jezički izazov? Ovo je misija tvorba reči, a cilj je da posle ovoga postanete apsolutno nepobedivi na testu. Krećemo. Dakle, bliži se onaj čuveni test iz tvorbe reči, jel tako? E pa, nema mesta za brigu. Ovdje ćemo zajedno brzo i efikasno da se spremimo za sve što sledi. Verovali ili ne, za samo 5 minuta prolazimo kroz sve ključne stvari. Gledajte na ovo kao na jedno brzo level-upovanje znanja pred, da kažemo, konačnu bitku, sam test. U redu, misija počinje. Prvi zadatak, da u potpunosti razumemo i savladamo kako reči uopšte nastaju. Najlakše je da zamislimo reči kao Lego kockice. Stvarno, svaka reč, pa i ona najkomplikovanija, sastavljena je od manjih delova koji se savršeno uklapaju i tako joj daju značenje. U redu, krećemo sa nivoom 1. Ajde da odmah rešimo ključnu stvar. Koji je to osnovni, centralni deo svake reči? Onaj bez kojeg ona jednostavno ne bi postojala. Pa naravno, to je koren reči. Koren je bukvalno srce svake reči. On nosi ono osnovno, glavno značenje i predstavlja temelj na kom se sve ostalo gradi. Evo, da pogledamo odmah primjer. Imamo reči lepota, lepotica, prelep, lepokis. Šta im je svima zajedničko? Pa sve dele isti koren, lep. I baš zato sve one pripadaju jednoj istoj grupi. A ta grupa se logično zove porodica reči. Najlakše je zapamtiti ovako. Ako reči imaju isti koren, one su kao rođaci, sve potiču od istog pretka i dele slično značenje. Prosto, zar ne? Idemo na nivo 2. Vreme je da upoznamo naše alate. One specijalne dodatke koje koristimo da od samo jednog korena stvorimo čitavu armiju novih reči. Ta dva glavna alata su, pogađate, prefiksi i sufiksi. To su oni mali delovi koje, kao da ih lepimo, dodajemo ili na početak ili na kraj reči i tako joj menjamo ili dopunjujemo značenje. Prvo da vidimo sufikse. Sufiks je nastavak koji se uvek, ali uvek, dodaje posle osnove reči. Znači on ide na kraj. Jednostavan trik. Sufiks uvek ide na kraj reči. Evo i primjera. Uzmemo osnovu sestra, dodamo joj sufiks in i šta dobijemo? Dobijemo potpuno novu reč, pridev sestrin. Osnova je ostala ista, ali smo dodavanjem sufiksa stvorili nešto sasvim novo. A prefiksi? Pa oni su sušta suprotnost. Kao što i samo ime kaže, prefiks dolazi pre osnove, dakle, lako se pamti. Prefiks ide na početak reči. Na primjer, imamo glagol misliti. Ako na početak dodamo prefiks iz, dobijamo novi glagol izmisliti. Značenje se skroz promenilo od običnog razmišljanja do stvaranja nečeg potpuno novog. Dobro, hajde da utvrdimo ovo za sva vremena. Najvažnija razlika. Prefiksi idu pre osnove, kao recimo ne u reči nesreća. Sufiksi sa druge strane idu posle osnove, kao an u reči srećan, jasno kao dan. Spremni za nešto napredniju tehniku? Odlično. Dobrodošli na nivo 3 kombinovani potezi. Ovdje više ne dodajemo male delove, već spajamo cele reči. Ovaj specijalni potez zove se slaganje. To je fora kada uzmemo dve različite reči, spojimo ih i tako dobijemo jednu potpuno novu reč sa nekim trećim novim značenjem. Savršen primjer za ovo je reč vodovod. Tu smo jednostavno spojili vodo, što dolazi od reči voda, i vod, što dolazi od voditi. Dve reči su se praktično složile i stvorile treću. Zato se ovakve reči i zovu složenice. I evo nas, stigli smo do bonus runde. Postoje reči koje imaju neke specijalne moći. Mogu da učine da nešto izgleda manje i slađe ili, naprotiv, veće i jače. Govorimo naravno o umanjenicama i uvećanicama. Umanjenice čine stvari manjim i slađim. Tako kuća postaje slatka kućica, a uvećanice rade suprotno. One sve čine većim, pa ista ta kuća postaje ogromna kućetina. Odlično! Prošli smo sve nivoe i stigli do samog kraja, do finalnog izazova. Vreme je da primenimo sve što smo naučili i da dokažemo da smo spremni za test. I evo ga, ultimativni vodič. Ovaj dijagram je bukvalno mapa do uspeha. Ovdje se sve lepo vidi, kako od prostih reči dobijamo izvedene, a kako složene. Slobodno pauzirajte i dobro proučite, ovo je sve što treba da se zna. A sada, jedan brzi testić. Uzmimo reč slikarka.
Hajde da je rastavimo zajedno. Šta mislite? Šta je tu koren, a šta su dodaci? Pa ovako. Koren koji nosi osnovno značenje je slik. Na njega smo dodali sufiks ar i dobili slikar. I na kraju dodali smo još jedan sufiks ka da dobijemo slikarka. Vidite taj proces gradnje? I za sam kraj, pitanje koje sve ovo povezuje. Koji je najvažniji, ključni deo svake, ali baš svake reči unutar jedne porodice? Znam da svi znaju odgovor. Naravno, to je koren. To je bio naš brzi trening. Sada nema sumnje da ste spremni da pokidate na testu. Srećno!